da pređemo na malo veselije, na sportske, ajde da kažemo, priče. Uroš Tripković, zamenik predsednika opštine Savski Venac je sa nama. I to izuzetno lepim povodom, odnosno povodima, pregrštje događaja koji će na nivou vaše opštine da se narednih dana odviju. Jedan od njih je i to da će Beograd, odnosno Savski Venac, na neki način biti i centar košarke, je li tako? Jeste, ali to je u subotu sa pokretom Marina Maljković, ali pre toga imamo male olimpijske igre u osnovnoj školi Petar Petrović Njegoš, gde sa njima radimo, stvari pripremamo kao neku najavu vezanu uopšte za samo onaj sporazum o saradnji koji smo potpisali sa Srpskim atletskim savezom za treninge atletike. I sve osnovne škole na teritoriji naše opštine dobijaju i taj jedan paket opreme gde ćemo još dodatnu edukaciju napraviti. To smo u suštini radili sa gospodinom direktorom, u stvari gospodinom Slobodanom Brankovićem. Jedan od promotera je Mihajl Dudaš, koji će doći i posjetiti osnovnu školu Petar Petrović Njegoš. Tu negde imamo oko 300 dece. Sve osnovne škole su uključene, plus 3 internacionalne. I na kraju ćemo imati i sam teatar Zmaj, koji dolazi u goste. Tako da, sa jednom predstavom koja će isto biti, koja je edukativna, vezana u internet nasilju, a glumi Kris Gavrić i Milan Paljić. Tako da, nam je to negde, to je prva stvar, a druga stvar, ono što se u subotu dešava, naravno tu dolazi naša selektorka Marina Maljković sa godinama sa kojim sarađujemo sa njenim pokretom, jeste da ćemo da ugostimo preko 50 devojčice iz Banja Luki, iz Republike Srpske, koje će sa devojčica Savskog Venca iz Beograda, koji su u pokretu i institutu Marina Maljković, odigrati tu jednu prijateljsku utakmicu. Ono što se tiče same Marine, mi smo proširili saradnju, pozivam i roditelje da svoju decu, to je devojčice, ćerke, uključe u sistem sporta, da one krenu da treniraju. To imamo na dve lokacije, jedna je bila, to je još uvek i u Majdanu, a druga je ono što smo potpisali, sporazum opština, škola i Marina, jeste osnovna škola Vojvode Mišić. Tako da i u osnovnoj školi Vojvode Mišić ćete tu nastaviti trenizi, jer imamo interesovanje, ali želimo da još pozovemo dodatno da napravimo interesovanje. Što tiče same atletike, to nam je od 1. do 8. razreda i to nam je negde onako bazičan sport na kojim želimo da se koncentrišemo i da radimo, pogotovo sa tim paketom opreme koje dobijamo od Srpskog atletskog saveza, tako da neki nivo sporta koji onako podižemo iz godine u godinu, nekom kontinuitetu sa svim aktivnostima koje smo imali do sada, pa i u kulturi sa našim Zmajem i škole glume koje imamo u Majdanu i svim ostalim aktivnostima, želimo da damo onako jednu dodatnu vrednost svim aktualnim dešavanjima. I ranije su mi ljudi govorili vezano za kulturu, tako da ćemo sad, potpisali smo sporazum saradnji sa Prijateljem dece Beograda, pa ćemo tu još imati raznih aktivnosti, kažemo o tom potom, vezano za sve to. Uroše, mi pratimo rad opštine Savski Venac upravo vezano za naše najmlađe i negde sa ponosom i predstavljamo Savski Venac kao mladu opštinu i da ima sve više mališana i možda nešto još više i potreba. Upravo krenuli smo nekako od onih parkića do infrastrukture koja je bila potrebna, preko vrtića, škola. Sad smo došli do, nećete verovati da ono što ste vi možda imali kao neku, da kažemo, percepciju šta će biti potrebno i šta je potrebno, danas je tema broj 1. Naslovna strana već nekoliko dana unazad pišu o tome. Đaci ne znaju da trče, pa se i lopte plaše. Srednjoškolci ne znaju kolut napred. Osnovci ne mogu na drvo da se popnu. Deca su zarobljena u zatvorenom prostoru sa tabletima i telefonima. Alarmantni podaci o fizičkoj aktivnosti dece. Danima unazad sam pratila to da imamo sve više gojazne dece. Svako treće dete ima neki problem upravo iz razloga zbog manjka fizičke aktivnosti. Opet, živimo u vremenu takvom da zaista i svi roditelji, koliko god žele najbolje svoje deci, nemaju pregršt vremena da možda odvode svoju decu da budu redovni na drugi kraj grada za treninge. I negde ste vi to prepoznali možda kao potrebu društva, da tako kažem, da to se aktivira u svim tim osnovnim školama na Savskom Vencu, upravo ovim projektima i ovakvim angažmanima. Hvala Katarina, nisam čitao novine dugo. Ali ono što i jeste, ono što smo tu potrebu prepoznali, stvari detektovali smo određene stvari, to pogotovo sad na ovom kampu koji smo radili 2023. i zato smo se odlučili na atletiku, gde smo videli da deca, znate kakav smo mi bili deca, onako bili smo svi žovijaldi, što bi se rekao, skočiš. Danas i ono što nam i učiteljice kažu, da deca
ne da trče, nego ne znaju ni da hodaju, nažalost, ali smo zato pokrenuli sve ove stvari. Tu unazad godinama radimo. Mi se najnormalnije ponašamo jer imamo neki kontinuitet u svemu tome. Taj sportski kamp nam je već 5 ili 6 i slagaću vas, uvek ta korona me negde ome u zbuni, tako je, zbog te pauze koliko smo u suštini imali, ali to su upravo stvari koje, kažem, godinama radimo i da spuštamo sport kao jednu od važnih stavki koje treba da imamo i upravo na toj edukaciji želimo da uradimo kako dece, tako i roditelja. I ono kada smo i pričali sa roditeljima i razgovarali, da oni razumeju našu viziju. Nisu samo ove stvari koje se tiču Savskog venca, ovo što sam sad ispričao, mnogo toga gde smo sve želili da uklopimo. Ovo su samo neke stvari koje onako, ne onako, nego koje najavimo, ali upravo smo to sve prepoznali i to mnogo, mnogo ranije. Šta kažu roditelji? Upravo vi idete i po školama, razgovarate ne samo sa profesorima, nastavnicima, nego upravo ste u kontaktu sa roditeljima. Koje su njihove, da kažemo, pitanja najčešće i gde vidite da postoji možda potreba i kako se usmeravate ka tome, evo vidite, po školama ima sad i golf. Dakle, nije nešto što je svakidašnje, dakle, pored rukometa, odbojke, šah, negde su to neke stvari koje smo navikli, dakle, sad postoji neke, odakle to, dakle, odakle vučete informacije, šta je ono što je potrebno, inspiraciju i da li... Pa znate kako, mi smo u konstantnoj komunikaciji sa našim sugrađanima i pratimo, i ne samo to, nego pratimo i sva dešavanja, ono kako nam se ponaša društvo. I kažem, i taj kamp, i Science Sporta, ono, naprimjer, za taj Science Sporta sam nešto i na sebe ponosan, jer smo ga pokrenuli 2017. A danas grad Beograd sprovodi u svih 17 gradskih opština na osnovu ono naše ideje kako to treba da bude. Da deci približimo taj sport, da se oni uključe, a ono što je najvažnije jeste da osluškujemo, da razgovaramo i da vidimo gde su ti problemi u društvu, kako bi mogli da ih unapredimo i da na ranije da radimo na tome. Mobilni telefoni, znate kako, ne možete nekome da zabranite. Roditelj ima diskreciono pravo da li će nešto da koristi ili ne od naših programa. Mi želimo samo da ih sve informišemo. Naravno, to sve zavisi i od njihovog vremena, koliko ko radi, gde ide, ali ono što je suština da su kod nas svi ti programi besplatni. Apsolutno besplatni. I dostupni svima. I dostupni svima. Znači, i stavili smo jasno, precizno, komuniciramo, ali želimo da svi dobiju informaciju o tome šta se dešava u njihovom lokalu i na koji način jedna opština, jedan državni organ radi i koliko se trudi da neke stvari u društvu možemo da promeni, ali to moramo na jedan zajednički način da sve te stvari izmenimo. Ne možemo naravno sami, jer koliko god da dajemo trude i energije na svemu tome i koliko god da pratimo neka dešavanja, a same informacije su plus, pored toga što u timu svojih ljudi koji imam su i državni selektor i Andreja Arsović koji je jedan olimpijac, predsjednici i saveza, tako da ljudi koji su jako dugo u sportu i na koje sam vrlo ponosan, na koje već gledamo, kažem, neki 2-3 koraka smo uvek ispred i zato ove stvari koje smo stavili, gde smo se odlučili baš na atletiku sa Srpskim atletskim savezom i da ti treninzi se održavaju u atletskoj dvorani koja ima najbolje uslove, od 1. do 8. smo stavili bez ograničenja da ljudi mogu da se prijave kad god, da ne postoji da to traje mesec dana, nego da traje tokom čitave godine. I to rade ljudi koji su licencirani treneri na preporuku Srpskog atletskog saveza. Da, ono što je važno pomenuti, dakle, sad mi se čini da je zaista fokus sport proteklo neko vreme, ali pored sporta tu su, evo, i pozorištanica Zmaj, koja je vrlo uspešno je nekako započelo svoju karijeru, da tako kažem, i da zaista po potrebama i publike, najmlađe publike i roditelja se vidim i prave repertoar i da to funkcioniše kako treba. Opet s druge strane imamo škole jezika. Ipak, koliko god uvek navijam za ove najmlađe, meni su fantastični uvek one programi za najstarije. Prosto kada vidim plakat, kaže, kako to ide, kurs korišćenja mobilnog telefona. Ali mene je to oduševilo, iskreno da vam kažem. Zato što to deluje sada nešto trivialno, to deluje smešno, međutim, bake i deke ne stižu verovatno da viđaju možda svoje... Ali nema ništa lepše nego da im pošalje neki snimak, a one ne znaju da koriste to. Upravo iz toga. To je bilo fantastično, zaista. Kao i sin sam primetio da nemam strpljenja sa mojom majkom, da je pokažem
kako treba se čuje sa čerkom, sa unukom, da sliku da pošalje. I onda kao Slavice, kao pa kako ne znaš i tako dalje. Kao stalno tržiš telefon. Stalno nešto, ne znam, uvek obriše neku aplikaciju i tako dalje. Pa rekao, koliko takvih sinova kao što sam ja, nažalost, postoji, ali to je, znate kako je dinamika. To je normalno, to je prosto nove tehnologije, stara. I da oni ne mogu da te neke stvari. Kakav je odziv na ovaj kurs? Odličan je. Svi dolaze, zaista, to već radimo, ovo nam je treći ciklus. Pored toga, to je upotreba mobilnih telefona i računara. Želimo da ih edukujemo, da je pogotovo ono što radi Vlada Republike Srbije sa e-uprave, da oni čak i da napravimo sa njima tako jedan dodatan skill, da kažem da ne moraju da čekaju u redovima u pošti, u banci kada treba da plaćaju račune, da prosto to mogu i da odrade. Ali kažem, to je nekako i su više naprednije. Ali kažem, ima ljudi koji su i stvarno i naučili, iskreno nam kažem, plus smo dodali i da imaju časove engleskog jezika, da neku ko da obnovi svoje znanje, da prosto i oni uživaju u tome. Tako da deluje smešno, ali je vrlo je strava i vrlo je stvarno super. Da, meni je više simpatično. Jeste i odmah korisno. Dakle, pored onih ekskurzija, da ih nazovemo, da su izleti, pored, dakle, onih događaja penzionerskih večeri, mi vidimo zaista, ja moram priznati da ti penzioneri toliko uživaju u životu. I da je meni prelepo kada ih vidim, zaista kada izađu iz mesne zajednice, Marijana, da se smeješ iza moje zgrade mesne zajednice. Evo da kada je ta žurka tamo, meni greota da ne odem. Ali zaista, to je zaista jako važno. Prosto, kako se misli na mlade, tako se misli na najstarije naše. Mi smo napravili, ali zaista, kad pogledamo i brojke, nisu samo, ajde da ne kažem da su samo brojke, nego kakvu zajednicu mi imamo na Savskom vencu. Što se tiče i mladi, sad smo mlade vodili na izlet na Taru gde smo popili se na vrh Njanjić, tako da i oni su u tom išli, pravit ćemo i za njih, ali zajednica koja stvarno postoji, koja se okuplja, da li oko zmaja, oko sportskih manifestacija, priredbi, da li to za najstarije, to je veliki broj ljudi koji smo mi, koji smo negde konektovali na sve one naše programe gde su ljudi naviknuti. Evo za kraj, pošto mi se Marijana smeje, mislim stvarno da se ja šalim, ali ja sam moram da vam kažem, bilo mi je preslatko. Posle jedne žurke penzionerska sam ovako, pošto sam bila tu u parku, slučajno, nego sam slušala ljubavne probleme. I Marijana, to je bilo predivno. Moram priznati, zato što nekako podrazumemo da penzioneri, kada to kaže neko, misle matori ljudi, muče se, teško im je. Ne, to je neka druga vrsta socijalizacije. Oni imaju svoje ljubavi. To je bilo divno. Eto, zaista, to je zaista nešto što je meni... Mogu samo da se nadovežem. Samo se nadovežem vezano. Sad, danas su krenuli besplatni izleti. Mogu penzioneri sa Savskog venca se prijeve. Imamo jednodnevne i dvodnevne. Jednodnevni su idemo u obilazak Resavske pećine. Datumi su 16., 18., 23., sve je april, 25. i 26., a u maju imamo dvodnevne izlete na Tari, počevši od 14.5. Oni već znaju svoje prijave, oni znaju kako to funkcioniše, oni su već informisani. Uroše, hvala najlepše. Hvala.